U želji da potencijalnim pacijentima omoguće što bolje zbrinjavanje, a zaposlenima bolje uslove za rad, u opštoj bolnici Pirot ovog leta realizuju brojne projekte. Počelo se od uređenja zgrade i platoa ispred opšte bolnice Pirot. Po prvi put je orezano drveće na parking prostoru, na taj način znači više benefita. Osveženo drveće i sprečeno je, ne daj Bože, da neko drvo padne ili neka grana polomi neki auto i napravi neku štetu ljudima. Također smo sredili ulazni deo bolnice, urađena je hidroizolacija i nakon toga je okrečen ulazni deo bolnice. Sada se nastavlja dalje sa sređivanjem i idemo da rešimo ogradu jer smatramo da se kuća i spolja poznaje, ne samo iznutra. Nadamo se da ćemo svojim snagama uspeti to da uradimo. Veliku pomoć tu nama pruža javno-komunalno preduzeće u Pirotu, zahvaljujući njihovoj saradnji i pomoći njihovim ljudima i njihovoj tehnici, uspemo sve to da završimo. I sobstvenih sredstava u te svrhe izdvojeno je nešto više od 1.000.000 dinara. Od Ministarstva zdravlja, opšta bolnica Pirot dobila je sredstvo u iznosu od 1.500.000 dinara za zamenu apsolutnih filtera u operacionom bloku. Ti su filteri zadnji put menjali 2005. godine, a zakonski rok je na 2 godine. Samim tim vam sve to kazuje koliki je značaj toga. Zašto? Operacioni blok je blok, deo bolnice koji treba da radi na bazi negativnog pritiska, znači sav vazduh mora da ide iz bloka, a ne da ulazi u blok, da ne bismo napravili neke infekcije ili neke druge intrahospitalne probleme koji mogu da se razvijaju. Ti filteri su stari, 10 godina, znači 12 nisu menjani. Na ovaj način će se poboljšati uslovi rada u operacionom bloku, bit će prijatnije i ugodnije i za pacijente. Do kraja leta trebalo bi da se uz pomoć donatora realizuje i projekat postavljanja rampe kako bi se regulisao saobraćaj na platovu ispred opšte bolnice Pirot.